Ok. Ovo radi, a osim što radi, ja sam, pošto je kafa grozna, zaključio da treba kreativno da obrišem tablu. Dakle, šta sam uradio? Mi smo radili analizu koja je bila sa small ripple aproksimacijom. I uvek se pitam da li to treba da radim ili ne treba, jer i ovako onako moram da uradim linear ripple aproksimaciju. I kada sam uzeo da brišem tablu, sine mi da može da se predaje na drugačiji način. Dakle, da se ispredaje tako što iskoristim dijagrame koji su za small ripple aproksimaciju, tako što ću na njih da superponiram linear ripple aproksimaciju. Dakle, sada linear ripple aproksimaciju. Važi. Ok. Šta je ono, a da, nisam baš u potpunosti obrisao tablu kako treba, dakle, šta je ono što će da ostane? Ostaće svi naponi isti, zato što small ripple aproksimacija i linear ripple aproksimacija se razlikuju što ću za linear ripple aproksimaciju da zadržim napon na kondenzatoru konstantan, ali neću da zadržim konstantnu struju, struju kalora. Prema tome, gde će da budu intervencije? Na naponima intervencije nikakve neće biti. Biće intervencije u strujama. Prema tome, ja sam sad obrisao ono što je bilo čekirano kao gotovo. Šta će biti gotovo sada kod linear ripple aproksimacije? Prvo, i ovako i onako je nezavisno promenljiv waveform uključivanja prekidača. Druga stvar, dioda mora ovako da bude sa promenama stanja. Zašto? Zato što sam pretpostavio continuous conduction mode. Kod small ripple aproksimacije nisam imao šta da pretpostavljam. Morao je da bude continuous conduction mode. Međutim, kod linear ripple aproksimacije može da nastane discontinuous conduction mode koji ćemo obraditi nakon. Dakle, za sada sam smatrao da izlazna struja dovoljno velika da budem u continuous conduction mode. Napon na kalemu će da ostane isti. Struja neće da ostane isti. Struja neće. Napon na prekidaču će da ostane isti, napon na diodi će da ostane isti, struja kondenzatora neće i napon na kondenzatoru će da ostane isti. Dakle, to je to. Isto tako, važeći dalje, ono što je proisteklo iz volt second balansa, a to je izraz za izlazni napon, i ono što je proisteklo iz ampere second balansa, a to je izraz za srednju vrednost struje kalora. Ovo mi je dosta važno, da ja sada imam već gotov izraz za srednju vrednost struje kalora. U čemu je razlika? Razlika je u tome što pod 1 u zoni 0 manje jednako t manje od dTs ja imam da mi je naravno ILM, VLM, što inače uvek važi, da je VLM jednako LM DILM po dt. Pa pošto to imam, imat ću da mi je DILM po dt jednako koliki je napon na LM. On će biti, kao što ovde piše, Vin, znači to će biti Vin kroz L. Pa će zbog toga ILM biti jednako I0, to je neka pretpostavljena početna vrednost, plus Vin kroz L puta T. A struja I1 koja se dobije na kraju ovog vremenskog intervala, dakle I1, koju ću da definišem kao ILM od dTs, će biti jednako I0 plus Vin kroz L puta dTs. Ok, that's good. Ali što je ovde sad cela priča? Cela priča o tome što meni struja kalema će da se vrti oko srednje vrednosti koja je već određena. Dakle, ovo ILM će da ostane srednja vrednost. Dakle, ovo ILM ostaje. I ja sad imam komponentu koja se menja. Dakle, komponenta koja se menja je ovaj deo koji je proporcionalna vrednost. Ali kako srednja vrednost mora da ostane, ja ću ovde da imam I1, ja ću ovde da imam I0 i to će biti simetrično. Isto tako, moram da se vratim u I0, dakle ovde će biti I0, i kad se vraćam, čekaj, ovako da spustim, ovako, ovako će to izgledati, posle se penjem u gore, ovde se spuštam. Malo sam da to lepše od celu sliku. I vama će ILM za linear ripple aproksimaciju, dakle ILM za linear ripple aproksimaciju da izgleda ovako, crveni waveform. Dakle, ovde sada na istom dijagramu vidite razliku između linear ripple aproksimacije i small ripple aproksimacije. Super. Šta mogu da znam odavde?
odavde mogu zapravo da odredim sve što mi treba. Polako. Šta je to? Ja znam da mi je I1 i 0. Dakle, I1 minus I0 je jednako Vin, koje znam, kroz LM, dakle, pardon, ovde ide M, i ovde ide M, i ovde ide M. Dakle, tako sam označio magnetizacijonu induktivnost. Vin kroz LM puta D puta TS. Meni je ovde sve poznato. Prema tome ja znam razliku između I1 i I0. S druge strane, ILM je jednako 1/2 I0 plus I1. A to je jednako, kako mi kaže, već izračunat ampere second balance N sa 1 minus D puta I out. Dalje znate. Dalje ćemo rutinski to da uradimo. Dakle, I1 minus I0 je jednako Vin kroz LM puta DTS, a ovo ću da prepakujem na I1 plus I0 je jednako puta 2, to će biti 2N sa 1 minus D puta I out. Odakle mi je, dakle ovo saberete, oduzmete, dakle znate kako to ide, samo da je uzem neki flomaster koji piše, jer me užasno iritiraju flomasteri koji jedva pišu. Dakle, dobit ću da je I1 jednako i da je I0 jednako. Šta se tu nužno nalazi? Srednja vrednost. Dakle, to je N sa 1 minus D I out. I ovde će biti N sa 1 minus D puta I out. A onda ide 1/2 ripla, a ovo je peak to peak ripla. Dakle, 1/2 ripla, to će biti Vin, dakle, ovde će biti kod I1 sa plusom, plus Vin, sa 2FSL, puta, dakle, ovo TS sam spustio dole i nije L, nego je LM, to stalno zaboravljam, evo da ga jasnije napišem, puta D. A ovde će biti to isto sa minusom, dakle, Vin, sa 2FSLM puta D. To je to. Dakle, odakle ta 1/2, dakle, kad ovo saberete, ajde samo za I1 da napišem, kad saberete, dobijete da je 2I1 jednako 2N sa 1 minus D I out plus Vin sa LM puta D puta TS. Odavde, da dođete do ovoga, ja mislim da je trivialno, uzmete pa podelite sa 2. Pa ova dvojka nestane, ovde se spusti dvojka, TS se spustite dole, dobijete FS i to je to. Dakle, pogledajte kako smo očas posla dobili I0 i I1 kada smo pre toga već imali small ripple aproximaciju. Dakle, ja sada ovaj prvi put predajem na ovaj način, zahvaljujući koroni i tome što se snimaju predavanje i što mi je mrzavo da brišem tablu. Dakle, vidite koliko ste dobili. Dobili ste da očas posla dobijete I1 i I0 i da ni ne analizirate drugi segment. Ne treba vam ništa, jer smo prethodno dobili rezultat za srednju vrednost struje Kalema preko small ripple aproximacije. Super. Onda ide sledeća priča. Dakle, aha, ovde je ILM. Tu ILM mi više ne treba. 1 sa N i LM. E, to ćemo malo da preuredimo. Dakle, šta će bude s ovim S-om? Ovde će da mi bude I1, ovde će da mi bude I0. Dakle, evo je korekcija. Ovde će naravno da bude na nuli, ovde će da bude da padne na nulu. Ovde ispratimo nulu i pravimo da ne zapravljamo flomaster. Evo ga, ovde će da bude I0 i od tog I0 kreće na gore. Evo. I to je način kako dobijemo IS. Šta se događa sa ID? E, sad ovako. Ista priča, samo treba da se skalira sa 1 kroz N. Zašto? Zato što ova struja magnetizacije treba da se podeli sa N da biste dobili ID. Dakle, to smo već uradili. Dakle, kao što je ono ILM prošlo tako što se podeli sa N, tako će biti i sa I1. Dakle, ovde će biti I1 kroz N. Ovde će biti I0 kroz N. To ćemo posle još jednom da uradimo kod discontinuous conduction moda. Evo ga. I tu se spuštamo, a izvan toga dioda ne vodi. Evo je nevodeća dioda. Ovde će biti opet I0 kroz N. Evo ga. Spuštamo se, ovde spustim i tako, to je to. Dakle, na ovaj način će da izgleda struja diode. Dakle, struja diode, jedino što imate je zakošena ivica kada vodi, kada dioda vodi. Nije baš lepo nacrtano, ali malo ćemo sada to da popravimo. Moram da izbegavam prljanje flomastera, jer će onda uskoro sve da bude u nekoj crno-crvenoj boji. E, VS smo završili. Dakle, šta smo završili do sada? ILM, završili smo IS, završili smo ID.
kod ideja je samo bilo malo filozofije oko ovoga deljenja sen, međutim no big deal, to je karakteristika elementa idealnog transformatora. I što je još ostalo? Ostala je struja kondenzatora. U čemu je razlika? Aha, ovdje je 1 kroz n i lm minus i out. Kod crvenih slova neće biti tako. Minus i out će da ostane, to je taj DC offset, i ovo minus i out ostane. Međutim, ovdje će vam biti struje diode, to će biti i1 kroz n, i1 kroz n, minus i out, a ovdje ćemo da se spustimo na i0 kroz n, minus i out. I sada ćemo ovdje da provučemo neku liniju, dakle ovo bi trebalo da bude jedna linija, ovdje se dalje ništa ne menja, ovdje nema izmjene. Ovdje ćemo da završimo na ovoj vrednosti, dakle ovu vrednost ćemo da proglasimo kao a, pa ću ovdje da napišem samo a da ne bi prepisivao to sve, to je to, i ovdje spustim, to je to. Gotov dijagram. Dakle, evo kako izgleda, aha nije gotov, evo još i ovdje docrtan. To je to. Dakle, ovdje se baš ne vidi lepo zbog šafiranja, međutim jasno je šta je, dakle to je prava linija koja se spušta na i0 kroz n minus i a. I evo vam ga, linear ripple aproksimacija. Dakle, šta ovdje imamo? Ovdje imamo poređenje small ripple aproximation versus linear ripple aproximation. To je to. I gdje će da bude ključ problema? Ključ problema je nastanak discontinuous conduction moda. A nastanak discontinuous conduction moda se događa, evo kad već radimo raznobojno, ovdje. Dakle, ako je ovo i0 kroz n manje od nule, vama će negde, tokom pražnjenja kalema, magnetizacijone induktivnosti, da se kompletno demagnetizuje jezgro, dakle tu ne protiče nikakva struja, nego će da se demagnetizuje jezgro, neće više biti energije koja će da gura struju kroz diodu i da puni kondenzator i da ide prema potrošaču. I šta će onda da se desi? Onda će... Vi se pitate čemu dramska pauza? Ovome. Nisam uključio štopericu, tako da pojma nemam koliko sam vremena potrošio. Šta ovo kaže? A, dobri smo. Dobre, nije loše, to je 13 minuta otprilike. Dobro, dakle imam još koliko, malo jače od pola sata, uključio sam. Dakle, šta smo dobili? Dobili smo poređenje između linear ripple aproksimacije i small ripple aproksimacije i uveo sam plavu boju, a plava boja uvodi nas u discontinuous conduction mode. Dakle, da ne bi sama po sebi dioda prestala da vodi, meni i0 kroz n kao najmanja struja diode mora da bude veća od 0. Dakle, ovo je uslov za continuous conduction mode. Pošto je n nekakav broj koji je nužno pozitivan, jer smo tako rasporedili tačke da bi n bilo pozitivno, jako redko, to jest ne jako redko, nikad nisam vidio da je neko toliko egzotičan da vam stavi tačku i na toj tački napiše nekakav negativan trans ratio, što bi značilo okretanje tačke gore i pisanje pozitivnog trans ratio. Prema tome, n je veće od 0, kako je n veće od 0, jer smo pretpostavili da je korisnik razuman, i 0 treba da bude veće od 0. Odnosno, gde je i 0? Evo ga, n sa 1 minus d, puta i out, minus v in, sa 2fsl, puta d, treba da bude veće od 0. I ovo vam je uslov da budete u continuous conduction modu. Da biste zaista bili u continuous conduction modu, ovo ćemo da prebacimo na desnu stranu, pa će biti da i out mora da bude veće od. E sad ovako. D puta 1 minus D, to je ono D puta D prim, onda ćemo imati ovako, bit će 1 kroz N, to će biti jedina razlika. V in kroz 2FSL, D puta D prim. E sad, šta znači jedina razlika? Kad pričate o razlici, jako je važno da kažete razlika u odnosu na šta? Razlika u odnosu na buck konvertor, razlika u odnosu na boost konvertor, razlika u odnosu na buck boost konvertor, ali kada je u pitanju apsolutna vrednost i out. Pošto je okrenut polaritet izlaznog napona što smo mogli da uradimo zbog galvanskog razdvajanja, ovdje će i out biti pozitivna struja i ovo vam je uslov continuous conduction mode. Dakle, evo ga uslov
za kontinuous conduction. I naravno, znate šta je sljedeće? Dakle, taj uslov može da se izračuna. Date konkretan VIN, FSL, DD prim, D, kad znate, znate i D prim, naravno. Date konkretan N, ono što vidite da je novo, to je da N figuriše u uslovu za, za continuous conduction mode. I ako narušite, ako dovoljno smanjite izlaznu struju, nastaće problem. Ući ćete u discontinuous conduction mode. Sada treba da vidimo šta će da se desi u discontinuous conduction modu i ovaj konverter u discontinuous conduction modu, kao i buck boost u discontinuous conduction modu, pokazuje neke interesantne osobine. Ok, sada mogu da napravim pauzu, da obrišem tablu i da pređemo u discontinuous conduction modu. Dobro, čujemo se. Evo, nastavljamo sa čistom tablom. I sa ovaj put startovanom štopericom. Šta imamo sada? Sad imamo flyback u discontinuous conduction modu. Ok. Dakle, prethodni uslov koji smo imali nije zadovoljen. Dakle, to smo završili. Dakle, sad smatram da je E out manje od, kako ono beše, 1 kroz N V in sa 2 FSL D što množi 1 minus D. I u ovom slučaju će vaš flyback konverter da bude u discontinuous conduction mode. Iz pedagoških razloga ja ću ga nacrtati ponovo. Dakle, namjerno ga nisam nacrtao iz prve. Evo ga. I evo ga ovde prekidač S. Zašto je prekidač prebačen da bude dole? Zato što vam ne treba high side driver ako je jedan kraj prekidača vezan za masu. Dakle, uvek volite konvertere koji imaju sve prekidače sa jednim krajem vezanim za masu, jer se jednostavno driveri. Ovde će da bude tačka sa 1, ovde ćemo da crtamo sekundar, oni imaju takozvane razroke tačke, evo ga ovde N, ovde će da bude dioda, to će da bude struja diode ID, evo ga, ovde će biti struja kondenzatora IC, da je označeno ovde IC, kondenzator C, evo ga, i na kraju imamo I out, na kome se meri V-out. Naravno, moram da koristim linear ripple aproksimaciju, ne mogu small ripple aproksimaciju, nikakvog razloga nemam da ne degenerišem kondenzator, da ne smatram da je C beskonačno. Druga stvar koju imam, dakle evo ovde sam da označim IS, jeste da je ovo savršen transformator. I meni jako važnu ulogu, kako ćete kasnije videti, igra magnetizacijona induktivnosti. Da ja ucrtam ovde kalem koji ne postoji, a to je magnetizacijona induktivnost LM, a ovde neka bude struja i LM. Ona će da igra ključnu ulogu, jer kada ona padne na nulu, dioda D će prestati da voti. To je to. I sad počinjemo da crtamo dijagrame. Neke dijagrame ću da izbacim napolje, dakle to će biti onaj napon na kondenzatoru, to nema šta da crtam. I evo ovde neka bude stanje prekidača, neka to bude od prilike do pola tabla, to je više nego dovoljno. Ovde neka bude stanje diode. Stanje prekidača je ovako, da ja već označim da će ovde da mi bude TS. Ovde će biti vreme T, ovde vreme T i neka ovde bude DTS. Stanje prekidača je moj hit, dakle šta sam ja rekao da bude duty ratio, to će da bude, evo ga, povrka pravog impulsa i to je to. Stanje diode ćemo da razrešimo kasnije, dakle ono je zavisno stanje. Evo je 0, evo je ovde 0 i više 0 mislim da neću da više. Onda ide najvažniji napon u kolu, a najvažniji napon u kolu kod svih konvertora je napon na kalem. Slučaj će hteti da taj kalem čak ni ne postoji. Dakle, to će biti napon VLM. VLM. Onda, on kao rezultat daje struju i LM. Onda ide kvartet. Dakle, struja prekidača IS. Onda ide struja diode. ID. Onda ide napon prekidaču VS. Onda ide napon na diodi, VD. I sad ću da dam sebi luksus, apsolutno nemam živaca da se nemam kičme, da se savijam dole da crtam struju kondenzatora, neka ovde bude IC. Pa ćemo preneti relevantne vremenske intervale ovde. Tako ovde vreme T. Ovo je malo krivo, ali tu se verovatno ništa važno neće ni događati, međutim, meni kvari pogled, pa ću to da popravim. Znači, ovako, ovako. Evo, sad izgleda bolje, pa se ja osjećam bolje.
Dakle, spustimo vertikalu. Spustimo vertikalu. Prenesemo TS, to je otprilike ovdje, TS. DTS je otprilike ovdje, neka tako bude, DTS. Ovdje piše TS, ne T. To je to, ovdje je 0. Ajde, napišemo ovdje 0 i sad da vidimo kako ide dalje. Dakle, struja kalema je nužno pozitivna. Dakle, spuštam horizontalno. Struja prekidača je nužno pozitivna. Struja diode je nužno pozitivna. Napon prekidača je nužno pozitivan i napon diode je nužno pozitivan, zato što je dioda sa naponom inverzne polarizacije označena. I evo da stavim 0 ovdje. Mislim da sam to na prethodnim dijagramima podrazumijao. I gdje smo sad? Dakle, uključite prekidač, ovdje fali tačka. Uključite prekidač, plus minus V in dođe ovdje. Ako je tu V in, plus minus N V in dođe ovdje. Minus na nodu, plus na katodu, dioda ne vodi. Dakle, kad je uključen prekidač, šta god radili, dioda ne može da vodi. Koliki je napon na magnetizacijone induktivnosti? Pa piše ovdje, V in. Dakle, ovdje V in. Šta se događa sa strujom magnetizacijone induktivnosti? Nisam vam nacrtao početni uslov. Početni uslov za podrazumevani discontinuous conduction mod, dakle, znam da se nalazimo u discontinuous conduction modu, je da smo ovdje u nuli i ovdje moramo da dođemo u nulu, pošto ustavljamo stanje. Vein, šta se događa dalje? Dakle, u prvom segmentu 1, to će nam biti potrebno nešto kasnije, a to je 0 manje jednako T manje od DTS. Imam da je S on, da je dioda off. I imam da je najvažniji napon, VLM, jednak Vein. Pošto je početna vrednost struje kalema, dakle ILM, od 0 jednako 0, jer sam podrazumevao discontinuous conduction mod, ja imam da je ILM od T jednako V in kroz LM puta T. Odnosno, postoji vršna vrednost I1 koja se dobija kao V in kroz LM puta D puta TS. Ok. Uzmem i ocrtam. Dakle, ovo je ta vrednost I1. I ovdje smo imali linearni rast struje. Šta se događa sa strujom prekidača? Dioda ne vodi. Kad dioda ne vodi, ovo ima 0 amper navojaka. Onda i ovo mora da ima 0 amper navojaka, prema tome jedina struja koja ide kroz prekidač je struja magnetizacijone induktivnosti. Magnećenje jezgre. Ovdje ide I1, ovdje je 0. Izvan tog vremenskog intervala prekidač je isključen, pa je njegova struja 0. Pa evo da završimo dijagram. Dakle, evo da je dijagram gotov. I dijagram prekidača je gotov. Šta se događa sa strujom diode? Dioda ne vodi. Njena struja je jednaka nuli. Šta se događa sa prekidačem? Prekidač vodi, njegov napon je jednak nuli. Šta se događa sa naponom na diodi? NV in, V out. Prema tome imate napon inverzne polarizacije koji je vrlo jak i jasan. To je NV in plus V out. Ok, to je to. Šta se događa sa strujom kondenzatora? Situacija je čista, međutim je najlepše nacrtati na kraju. Dakle, ja ću da uzmem ovdje i da označim da je to struja minus I out. Dakle, znam kolika je, dioda ne vodi, struja kondenzatora je samo minus I out, prazni se kondenzator. Ok. I pređemo u drugi interval. U drugom intervalu DTS je manje ili jednako T, što je manje od D plus D2, puta TS, ovo D2 ćemo da odredimo sada, i u tom intervalu vremena struja magnetizacije teče. Ona teče, pravi amper navojke sa strujom koja izlazi iz tačke. Negde struja mora da ulazi u tačku, to je ovde vodi dioda. Prema tome, S je off, dioda je on. Koliko je VLM? Evo sad ćemo to da uradimo na dijagramu. To se inače kod transformatora uobičajeno radi tako. Dakle, evo, obrišimo ovdje ono što nam smeta, koristim prednosti tabele. Evo ga, vi možete nacrtati novu sliku, što ne smijem da ćete uraditi. I kako to obično biva kod transformatora, uvijek vam je jedan namotaj definišući namotaj. To je namotaj koji vam određuje napon na transformatoru. To je jedan namotaj koji se vezuje na čvrst napon. V out je preko diode koje vodi došao ovdje, V out. Prema tome, sa plusom na netački, sa minusom na tački, ovdje će da bude V out kroz N. V out. Čekajte, ovaj LN mi kvari pogled, odnosno zauzima prostor.
samo sekundu, ja ovo napišem tako da možete vi da pročitate. Dakle, ovde je LM, a ovde će biti V out kroz F. Ok, to smo završili. Prema tome, VLM je jednako V out kroz N sa minusom. Dakle, minus V out kroz N. Dobro. I LM od DTS je jednako I1, što je jednako V in kroz LM puta DTS. Ok, i šta sad imam? Imam da je I LM od T u ovom intervalu vremena jednako I1 minus V out kroz N LM puta T minus DTS. Super. Šta je ovde poenta? Poenta je da ovo neće da traje do kraja perioda. Ovo će da traje do trenutka I LM od D plus D2 puta TS, koji je jednako 0. Što je jednako? I1. Prosto sam bio u dilemi da li to I1 da raspakujem i razrešio sam dilemu, pošto sam loše napisao I1. Odmah ću da raspakujem. Dakle, D I1, to je V in kroz LM puta DTS. Dakle, ovo je I1. Pa onda ide minus V out kroz N LM puta T minus DTS. Ok, super. Šta sad imam? To je jednako nuli. Ako je to jednako nuli, uzmem i posmatram ovaj deo jednačine. Prvo što ću da uradim jeste da pokratim LM-ove. Nažalost, to je jedino što ću moći da uradim. Šta je moj cilj? Aha, još nešto je ostalo. Još nešto je ostalo. Ovde T nije ET, nego je... Čekajte da napišem to. Puta šta? Puta D plus D2 puta TS minus DTS. Evo. Dakle, zamenio sam konkretnu vrednost vremena u trenutku kada prestane da vodi dioda. Dakle, odnosno u trenutku kada padne na nulu struje magnetizacione induktivnosti, što daje za konsekvencu pad na nulu struje diode, odnosno prestaje da vode diode. E sad, pazite ovo. Ovo DTS se skrati s ovim D, puta TS i tako. Onda će ovaj TS da se skrati s ovim TS, jer to je jedino što je tu ostalo. I onda šta dobijem? Dobijem da je D puta V in minus V out kroz N D2TS, D2 nema više TS, skratili smo ga, jednako 0. E, ovo nije loše. I odavde dobijem koliko mi je, ja V-out još uvek ne znam. Dakle, meni uslovi iz continuous conduction moda ne važe. Prema tome, ja V-out ne znam u ovom momentu koliko je. To je vrlo česta greška koju studenti prave, podrazumevaju da je izlazni napon isti kao u continuous conduction modu. Nije. Da je isti, konvertor bi bio u continuous conduction modu. Nešto će da se desi. Dakle, koliko je D2? D2 je jednako. E sad ja prebacim to na desnu stranu, pa će biti N puta V in sa V out puta D. Ok, to je to. Mislim da nisam napravio računsku grešku, ali čak i ako jesam, očas posla ćemo je proveriti. Popraviti, zato što ću to da proverim. Dakle, šta se događa sad? Uzmemo i crtamo dijagonalu. Koliki je napon na magnetizacionu induktivnosti? Minus V out kroz N. To će bude otprilike ovako nešto. Dakle, minus V out kroz N. Ja uzmem i idem sa tim. Kako idem sa tim, tako mi opada struja magnetizacionu induktivnosti i otprilike ovde negde udari na nulu. Ok. Dobro. Ovo će mi biti trenutak D2, D plus D2 puta TS. Sada taj trenutak ja preslikam na celu vertikalu i ovde ću da ga preslikam na celu vertikalu. Dakle, preslikano. I šta će to da bude? To će biti ovde, dakle, D plus D2 puta TS. Ovde ću da stanem i da vidim šta se događa. Prvo, ja imam struju nula i vratio sam se u struju nula. Prema tome, meni je šta je to? Dakle, imam da je I L od 0, bar ne od 0, nego I L od D plus D2 TS minus I L od 0.
tijel od D plus D2 TS minus IL od 0, a oba su 0, to je jednako 0, što je jednako, što je jednako. A čemu je to jednako? To je jednako 1 kroz L puta integral napona od 0 do D plus D2 puta TS VLM od T dt. Tako. Dakle, šta sad treba da uradim? Pošto je to jednako nuli, ovo je LM, 1 kroz L mi ispada, pardon, LM mi ispada iz priče. Ja imam da mi je integral od 0 do D plus D2 TS VLM od T dt jednak nuli. Odnosno, evo nas ovde. Koliko je ta integral? Ovde imam dts puta vin, pa ovde imam drugi deo koji je širine d2ts, dakle, bit će minus vout kroz n puta d2ts, v jednako nuli. Ts i ts se skrate, što se mogu odmah da uradi, odakle dobijem da je vout jednako, a ne. Ne interesuje me vout, excuse me. Ono što me interesuje je koliko je D2, jer Vout ne mogu da izračunam samo iz toga, nego tražim među rezultata, to je D2. A D2 je jednako D puta Vin, znači bit će Vin kroz Vout. Znači biti, jel 1 kroz N ili puta N, bit će puta N. N. Samo sve kodim što je ovaj kaže jeste, slaže se. Biće N puta, čekaj ovako da napravimo. Da je to jednako n vin kroz v out puta d. Da se slaže? Slaže se. Dakle, jedan i drugi daju iste rezultate. To je dosta važno. I ovaj među rezultat će nam biti važan malo kasnije. Važi? I to smo završili. Šta se događa sa strujom diode? Šta se događa sa naponom na prekidaču? Ajde da rešimo prvo napon na prekidaču. Pročitate da napon na prekidaču je, evo ga, v in plus v out kroz n. Dakle, V in plus V out kroz N. Šta je napon na diodi? Dioda smatrana za idealnu, provodi napon na njoj nula. Dakle, to smo završili. I šta je ostalo? Ostalo je struja diode. Šta ćemo da radimo sa strujom diode? Imam da je ILM, neka bude plus koji ulazi u netačku, znači bit će ILM puta 1, dakle 1 puta ILM. A onda će biti, ovde struja izlazi iz netačke, znači bit će minus n i d da je jednako 0. I ovo je karakteristika elementa idealnog transformatora. Odakle je i d jednako, u slučaju da je prekidač isključen, imamo da je i d, jer inače u protivno neće biti i lm struja kroz primar, dobijemo da je i d jednako 1 kroz n puta i lm. I gde smo sada? I d, evo ga, i ln, evo ga piše, dakle ovde će biti i 1 kroz n. Ovde delite sa čim hoćete 0, dobit ćete 0. Dakle, to smo završili. I to je gotovo. Dakle, druga šlajfa je gotova. Šta će da bude sa strujom kondenzatora? I c je ovde, i d minus i out. Dakle, ja sam samo zapisao koliko je, a posle ću da nacrtam. Ok, i gde smo sada? Postoji treći segment koji ću da napišem ovde. Treći segment vam je karakterisan algebarskom degeneracijom. Ovo je sjajna stvar. Dakle, pazite, imate algebarsku degeneraciju. Algebarska degeneracija kaže da ne vodi prekidač, ne vodi diode. Ok. Pošto je već ovako i onako kraj ovoga, dobro, nije kraj časa, ima još vremena, ja mogu da obrišem diodu. Dakle, ID je jednako nuli. Mogu da obrišem prekidač, i S je jednako nuli. I S je jednako nuli, to sam već nacrtao, da je ID je jednako nuli, to ću nacrtam sad, nacrtano. Ovde izlazim u nulu i D smo dijagram zatvorili. E sad pogledajte šta je ovde. Ovde koliko imate amper navojaka? N puta 0, to je 0. Koliko će ovde biti amper navojaka? Opet 0. Prema tome i ovo nema ništa, nema nikakve struje. Prema tome vi imate kalem koji visi u vazduhu. Dakle, imate kalem koji je otvoren, jer njegova struja ide u idealni transformator koji ne ide dalje nigde. Prema tome struja je jednaka 0. Dakle, ja imam da je S off, da je D off, i to se
događa za D plus D2 puta TS manje jednako T manje od TS. I imam algebarsku degeneraciju. ILM je jednako 0. Ok, to je to. ILM je jednako 0. Kada imate algebarsku degeneraciju, tada energetska elektronika 2. Tada nam se pojavi izvod neke od ulaznih promenjivih pojavljaju kao nova ulazna promenjiva u modelu stanja. Energetska elektronika 2. Ono što je za energetsku elektroniku 1 potrebno dovoljno, kaže sledeći, VLM je jednako LDILM po DT i to je karakteristika elementa koja važi uvijek. Prema tome, VLM je jednako 0, jer je to izvod 0. Naravno, ILM neće baš biti jednako 0, jer će da bude malo ringinga kroz parazitne kapacitivnosti, pa će taj mali ringing koji se jedva vidi u struji da napravi možda vidne oscilacije na naponu. Ali to je drugo pitanje, to nećemo sada da diramo, nego ćemo samo da označimo. Dakle, VLM je jednako 0. Uzmemo to i nacrtamo. Ako je VLM jednako 0, ovde mi se nalazi plus minus 0. Ako je to plus minus 0, po idealnom transformatoru se plus minus 0 preslika na plus minus 0. Evo je ovde 0. Dakle, gde je plus, gde je minus, potpuno je sve jedno. Ajde da ispoštujemo označavanje. Ovde će da bude plus i gore će da bude minus. Mada kad je 0, sa svim je sve jedno gde su plus i minus, što je dosta lepo. Dakle, to je tako u ravnopravnosti. Dakle, bude 0. Dakle, evo ga, dakle, to je 0. Prema tome, šta imamo? Imamo koliki je napon na diodi. Napon na diodi je samo minus V out. Gde si diodi? Samo V out. Inverzni napon. V out. I ovde ćemo da nastavimo sa N V in plus V out. Evo ga, i ovde tačka. I ovde ću da se vratim, evo, prilike ovako, evo nas na V out. Evo, gotovo. I to smo završili. Šta imamo dalje? Šta je sa naponom na prekidaču? Ovde je nula. Napon na prekidaču je V-in. Ovo se inače na engleskom zove visual thinking, jer biste vi jako želeli da tu bude V-in, međutim neće da bude, jer će tu da bude nekakvog ringinga. Dakle, evo ga ovako. Dođemo na V-in, zakucamo se na V-in, posle toga idemo na nulu, ravno su ovde na V-in, ravno, spustimo se na nulu, evo ga ovako, popnemo se na jednu gore, hop, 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 to je to. Dakle, ovako će da mi izgleda VS, ovako će da mi izgleda VD i ovako će da mi izgleda VLM. Naravno, isto što je važilo za sve prethodne konvertore će da važi i ovde. Dakle, imat ćete ringing. Taj ringing će da se događa ovde. Taj ringing će da se preslika ovde. I taj ringing će da se preslika ovde. Dakle, to su mesta gde ćete da imate ringing. Od čega zavisi ringing? Nažalost, zavisi od sonde kojom gledate, zato što različite sonde su različite parazitne kapacitivnosti, pa će različito da vam ringuje konvertor. Prema tome, not much I can say. Dakle, tu nešto će da bude što nije mnogo čvrsto definisan napon. Struje će da budu dosta dobro definisane, jer male parazitne kapacitivnosti sa malom strujom daju ogromne napone. Dakle, evo nas ovde sa strujom na nuli, zatvaramo periodu. ILM gotov, VS gotov, VD gotov, VLM gotov, dioda. Nisam ucrtao da je ovde vodilo, to sam zaboravio da ucrtam, ali sam napisao tamo. Dakle, ovde je on, ovo je on, ovo je naravno off i ovo je naravno off. I ovde se gasi spontano dioda i ovo je trenutak koji je uzrokovao discontinuous conduction moda. Ovo je uzrok pojave discontinuous conduction moda. Da smo ovde imali bidirekcioni prekidač koji je bio uključen kada ovaj prekidač nije uključen, krenula bi struja u suprotnu stranu i krenula bi magnetizacija u suprotnu stranu. Ali, pošto to nismo imali, dioda je zaključila da više ne treba da provodi, to je njeno pravo, te je onda ušao konverter u discontinuous conduction mode. Struja kondenzatora. Šta se događa ovde? Dioda ne vodi. Koliko je struja kondenzatora? Pa pročitajte, minus i out. I šta se ovde događa? Vi šacnete otprilike kako izgleda ID. Pa kad šacnete ID, onda uzmete pa taj ID, iščupate mu jednosmernu komponentu. Ta jednosmerna komponenta je, da kažem, otprilike ovde. Nije, malo je niži jednosmerna komponenta, otprilike ovde. Pa onda uzmete pa tu jednosmernu komponentu, koju ćemo da zovemo veliko ID, nacrtate sa minusom ovde. Dakle, to je
veliko ide i to minus ide. I onda na to superponirate struju kalora. Pa struju kalora, daleko bilo, struju dioda. Naravno. A zašto je to tako? Zato što vam je ID jednako IC plus IOUT. Kad to usrednjite, ID srednje je jednako IC srednje, što je nula, po ampersekund balansu, plus IOUT. Odakle je IOUT jednako ID srednje, što je jednako velikom ID, a onda minus IOUT jednako minus ID. I zato sam joj ovde nacrtao minus ID kao baseline. To je to. Zašto se ovo crta na kraju? Zato što mi je najlepše i najlakše da nacrtam na kraju kada otprilike znam kakvi su odnosi, pa onda nacrtam tako da je ova površina plus ova površina plus ova površina jednako nuli. Dakle, kako su to tri površine jednake nuli? Pa zbir tri površine tako što su površine s algebarskim znakom. Plus su ako su iznad horizontalne ose, minus su ako su ispod horizontalne ose. I to je to. Dakle, imamo dijagrame. Dakle, sve smo završili. Šta je još ostalo? Ostalo je da odredimo koliki je izlazni naboj. Šta meni treba? Meni treba koliko je I1, da prepišem, dakle I1 je jednako V kroz L1 puta D puta TS. Hajde vidimo šta mi ovde znamo, šta mi ovde ne znamo. Mi ovde znamo VLM. Ne, ne znamo. Nama je glavni problem VOUT. Mi ne znamo koliko je VOUT, pa ne znamo koliko je VOUT kroz N. I jedan znamo, D plus D2 ne znamo, zato što ne znamo koliki je VOUT. Onda, ne znamo koliki je VOUT, ne znamo koliki je VOUT, ne znamo koliki je VOUT. Jel ima još negde? Ja mislim da je sa svim dovoljno toga, ne znamo koliko je D plus D2 TS. Ovde nisam ni označio, čekajte da označim negde. Dakle, ovo je dTS, ovde će biti d plus d2 puta ts. A zašto ne znam koliko je d plus d2 ts? Zato što ne znam koliko je d2. A ne znam koliko je d2, zato što ne znam koliko je vout. Dakle, šta je naš glavni problem sada? To je vout. Jer ovo sve što sam nacrtao je umetnička slika. To još uvek nismo odredili. Vi možete da dobijete nekakav potpuno idiotski izraz za vout i da cela priča propada. Dakle, moramo sada da na neki način nađemo koliko je VOUT. I naravno, odgovor koliko je VOUT ide obrnutim putem. To je onaj moj predlog iz onog mančesterskog rada od pre, ne znam ja koliko, više od 10 godina, ozbiljno više od 10 godina. Dakle, to je da okrenete pitanje naopako. Da ne pitate koliko je VOUT, nego jedan je prvo da pitamo koliko je IOUT. Zašto? Ja mogu da impose VOUT, ja mogu da uzmem ovde zakačem akumulator i kažem ovaj flyback konverter služi za punjenje akumulatora i gotov posao. Imam koliki je VOUT. To je jedan odgovor na to pitanje. Međutim, nisu sve primjene takve. Nego ajde da vidimo prvo kakav je IOUT, pa onda posle da povežemo VOUT sa IOUT. Dakle, zašto sam ja ovde napisao D2 i zašto sam napisao I1? Napisao sam zbog toga što su to izrazi koji će biti potrebni za dalje. Da odredim koliko je IOUT. Ja mislim da ću u okviru ovog časa, posle svih nesreća koje sam imao sa uključivanjem štoperice koju sam zaboravio da uključim, biti moguće da odredim samo koliki je, vidite kako se tope slava sa ispravnom hemijom. Naravno, to ostavi i svoje posledice na krvi, koja više ne liči ni na šta, ali u svakom slučaju smo to dobro obrisali. Mislim, relativno dobro. Morat ćemo da uradimo još jednu iteraciju. Dakle, okej, ovo je suviše bilo kratko da bi gasio snimanje za to. Dakle, šta imamo sada? Pitanje je koliko je IOUT. IOUT koji ide srednje. Dakle, mene sad interesuje da nađem koliko je ide srednje. To je potpuno rutinski posao. Hajde da vidimo to šta je. Koliko ide srednje? Evo ga ide. Dakle, ide srednje, veliko ide, je po definiciji ide srednje. Što je jednako? 1 sa ts puta površina trougla. To je jedna polovina. Kolika je osnovica tog trougla? Osnovica trougla, evo je ovde, je d2 puta ts. Jedna polovina, d2 ts. Ts i ts su mi se odmah skratili. Gotovo. Puta i 1 kroz n. Puta i 1 kroz n. Aha, super, to je to. Dakle, to je jednako jedna polovina d2
i 1 kroz n. Što je jednako? Što je jednako? 1 polovina. D2. To je n v in sa v out puta d. N v in sa v out puta d. Puta i 1. Evo ga, to je v in sa lm puta d puta ts. Pa šta mi je još ostalo? Ostalo mi je, još nešto sam zaboravio, 1 kroz n. E, sad, ovo što sam zaboravio dovodi do neke stvari koje će vas možda da začudi, ali posle ćete da vidite da nije čudno. Hajde prvo da pokratimo što se može pokratiti. U principu ne može puno, ali može glava. N. Aha. Što je jednako. Vidimo što imamo dalje. Imamo ovako. 1, a dole će biti dvojka, lm, i 1 sa fs. Dakle, šta će bude? 2fs ln. Je vam to poznato od nekog? Pa onda imam d na kvadrat, v in, pa onda v in sa v out. Dakle, dobijem da je i out jednako d na kvadrat, v in, kroz 2fs ln, puta v in sa v out. Vi se naravno pitate zašto nisam pisao v in na kvadrat, odgovor je jednostavan. Ovo v in sa v out nema fizičku dimenziju. D na kvadrat v in ima fizičku dimenziju volt. To delite sa frekvencija puta induktivnost, dakle dobijete nešto što ima fizičku dimenziju struje. I evo kako izgleda i out. Šta je ovde ono što je potencijalno čudno, što vas se zbunjuje? To je kako je moguće da n, prenosni odnos, uopšte ne utiče na to kolika je izlazna struja. Odgovor na to će doći na sledećem času. Dakle, mi ćemo uz pomoć veze između i out i v out, kad ubacimo vezu između i out i v out, dakle, vama je potrošač, dakle, vaš potrošač koji je nešto, evo ga ovde znak pitanja, a taj znak pitanja ima struju i out i ima napon na krajima v out, kad ubacite vezu f od v out i out, jednako nula, dakle to je najopštije napisano, vi ćete da dobijete uz ovu jednačinu koliki je v out. I to ćemo da uradimo na sledećem času. Dakle, na sledećem času određujemo v out i samim tim određujemo sve ove dijagrame. Dakle, šta ja treba da uradim za sledeći čas da pripremim da ne bih brisao? Prvo ću da obrišem ovo v out koje je nepoznato, pošto je još uvijek nepoznato, ali ću na mesto toga što je nepoznato da upišem nešto što je poznato. A to što je poznato je i out. Dakle, i out je jednako d na kvadrat v in sa 2fsl puta v in sa v out. V in sa v out. Ok, i šta se desi kada raskačite potrošač, kada izbacite potrošač? Stavite da je i out jednako nula. Kako dobijete i out da je jednako nula kad ste izabrali d, v, in, f, s, i, l i dvojku, koja je naravno 2, pa v out mora da ide u beskonačnost. Prema tome, čuvajte se flybacka koji ste lepo pobudili sa steady duty ratio i šta se desi onda? Isključite potrošač i cela stvar eksplodira. Dakle, za dalji tekst ovde isključimo ovu nulu, isključimo ovu nulu, vratimo šemu prekidač, i vratim u šemu diodu i time sam završio sve što se ticalo brisanja za sledeći čas, odnosno ne baš sve, ovo ću da obrišem, ali to može i posle. Ok, to je bilo to za danas, nastavak sutra još 2 časa. A onda imate kolokvijumsku nedelju pa neće da snimam ništa. Da vam ne bi remetio koncentraciju. Ups, šta je ovo? Ne, to.